Pozdrav ljudi, dobro došli u moj novi video, danas ćemo igrati GTA 5. I da, Sogi snima s nama, moj drug Hogi. To! Jeste! Igrat ćemo malo first person, da vidimo kako je to. Pa da, ovo će biti first person gameplay. I od sada ću ja snimati klipove sa Venkom. Da. Sad zajednički kanal, tako. I Ven je dobio konzolu, jeeej! Jeeej! Sad sporka. Jeeej! Sad je ovo jedan gameplay koji možete vidjeti first person. Jeeej! I malo ćemo se sprdamo, bro. Sad ćemo da roknemo u ženu, ako nemojte ništa početi. Jeeej! Što je bilo? Živa, bro. Želite te roknemo? Neću se. Ajmo još prebacimo lika. Evo sad ću nađem digu. I da, ljudi, ja sam prešao ceo GTA 5! Jeeej! Pa dobro, ja sam, ali ja sam malo. Pa da. A da, dobro. Dobar dan. Uuu, smo ga skinuli. Daj ćemo muziku, pošto stvarno je glasno. Stvarno mnogo smara i stvarno jedno bombo. Daj ćemo sprevaći lika. Da, da, ima trevora. Trevo, da imaš trevi tijela. I snimat ćemo još neke igrice. Možda će biti Call of Duty Advanced Warfare, možda neće. A bit će FIFA 15, to zasigurno, da. FIFA 15 će biti 100%. Da, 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 da. O, ja ću stiku. Ovo je poludeo čovjek, je. Napio se. Opa. A ne, napio se. Samo ne smo vodimo par policije. Ne, ne, tako jedno bilje. Se bijemo, ali čekam tiško. You make me want a lobotomy. Smrta. Reći smrta. Ma dobro, uzeli smo pištolj. Uzeli smo. Tu je moj kalašnikov, bez njega ne snemo ni epizod. Ovako. Da. Uzet ćemo malo ovim čipićem da se provodimo. Trevorovim smradom. Malo ćemo da rokamo. Pa ćemo. Da. Joj. Sine, vi ste snebali. Dižu. Ovo smo ga skinuli. Sada ćemo da skatimo. Sada ćete vidjeti. Sada malo sazvanim. Da sazvanim. Zato što nastao je problem. Bežat će svi. Da vidite kako kad se na first person bijemo sliku. Da, ovo će biti jedan kratak gameplay, oko tako 5 minuta će biti gameplay. Da, zašto moram negdje gameplay to? Pa da, zašto? Ajde, ubij ga. To mora da ima. Ovo će biti. Šta je? Ujero, ali je bulja, već. Šta će, što ovaj ima života, je? Ma da vam pozajem je. Nema nikim. Nema pare. Evo ima krsne, sve nekako gledam tu. Uh, ali ga mlatim, brate. O, da se će ne dođe 2 na 1. Kako Ogi mlati? Ogi, mogli bismo još malo da završimo ovaj epizod. Ne, ne, malo. Ovog ćemo kao šnikom. Sad ćemo još 2 minuta pa da završimo klip. A, još minut čovječ. Pa još 2, da bude 6, pa. I bit će... Izvinite ako se nešto čuje u pozadini, pošto danas je napolje oluja. Napolje peščana oluja, da kažem. Iako nema peska u daljnjih 158.000 km, ali... Ne znam kako je došla neka peščana oluja i kakim čudom. Sad ću ja nešto da kažem. Verovatno će sljedeća epizoda, mislim,
Ja i Velja ćemo snimati i vjerovatno će u njoj biti ovaj pejote. Da, ja, bit će pejote, pejote. Tražili smo pejote, ali dva put smo pogrešili i šta će. Da, ajde možemo sad da završimo epizod. Okej, okay, ljudi, to je to. To je to što se tiče ovog videa. Vidimo se, ljudi! Ćao!